Ti si razčepi. Malo dobro. Ovdje je blato. Njega pola popiti ću ga dopuni. Mi tamo izgori, ali je kretnjačka voda, ima dosta kamena. Maši ručno sam ide. Ajmo rukice gore. Rukice gore, veselo, tako, maši, kiče, pioniri. Ček svaku bicikl da usnijamo. I Ljubu gore. Ljube rađe. Dino rađe. Ljube rađe. Šta piše na cestu, ima neki zatvor? Ima, 26 piše. 1926. To kažu da je renoviran 26, a su ga još Turci napravili. Mnogo stariji. Ljublo, maši, valjda se vidiš da te jebeš. Ajde, maši, Stefane! To će kombinujemo snimci. Hoćeš da te jebe. Milice, mi te volimo! Čuti Ljubo će se čujeva u klip. Pa dobro onda. A još jedno. Evo, maše Milici. Ne znaš, ti znaš! Koji Stefan? I ajmo gore. Nastavak sledi.
se ja pitam, ja bi ovdje prošao. Štrohlje. Štrohove, evo to. Gle kakvi su štrohovci. I sa nama jedan maneken. Ja sam najši. Moja malenkost, da. Čekaj, priroda. Fenomenalna. Perverzija pogleda. Mi smo išli asfaltom, oni su išli off-road, što si iz priloženog da vidjeti. Kaži mi samo, radi negdje nešto, pivo da se popije. Častim pivo, svođe, radi li svođe? Jesi ključujemo na svođe dole? Hoće li neko kvaš? Znamo gdje sad da li ima radnje. Ako vidite negdje da ima pivo, ja bi jedno iz gajbe. Kako je dobro, čovječe. Ovi se sve uvrteo. Uvrteno, gledaj. Od brzinu silu, gledaj. Duove. Koje si ovo za... Brate, bolje novinarstvo da Pa jebi ga, ja krećem. On kaže, ajde, ja ko da su Nemci u Lapovu dok sam se spakao. Jovan me Medović čuči u meni, čovječe. Neraskopani talenat. Dobro, ja ne kažem. Imaš to se upoljavaju. Nego prezveze posla ti ne možeš da upoljavaju. Oni po blatovo prljaju, ti po asfalt i čist jebi ga. A pogledaj moja bicikla, sijeva. I Vladina. Vlaković, koja je to vozi kad ti bicikla sija? Pa mi smo roadmeni, a vi ste off-road. Pa zato si slikam, majko mu niko ne veruje. I onako mi svi kažu, popneš biciklu na gepek kolima pa se voziš. Zbog ljudi. Ne, uživam u ambijentu. Vidikovac park prirode, Observation Deck Nature Park, Suva planina, Mountain Suva planina, yeah!
napuni nož. Napuni nož, ti si suš. Au. Moram sam upravo malo patike, jebi ga. Ovdje foto postavili, ne može.
like I'm